Ja bih samo da se zahvalim ispred grada Pirota svim prisutnim građanima, bivšim borcima. Takođe, veoma mi je drago što ovaj skup ovde organizujete baš na ovom mestu, pored dečijeg parka, gde ovim činom možemo pokazati mlađim generacijama da tekovine narodno-oslobodilačke borbe ne trebamo zaboraviti i zahvaljujući SUBNOR-u i drugim organizacijama negujemo ove tekovine i nadam se da će tako i ostati u budućem periodu. Hvala.